Kada su pre nekoliko godina Laslo Boka i njegova prijateljica Snežana Zelenika svoju veliku ljubav prema životinjama pretočili u jedan divan poduhvat, osnivajući prihvatilište za napuštene životinje, nisu ni sanjali koliko je tim životinjama potrebna pomoć. Laslo je, nažalost, pre nekoliko nedelja preminuo, a sav teret je pao na Snežanu, kojoj je, kako kaže, u ovom trenutku pomoć potrebna. Trenutno imamo hrane, ali je meni pomoć zaista i dalje neophodna. Jer dolazi zima, zimi se psima kuva. Znači, pored tog obroka u granulama, oni ovi dobijaju kuvan obrok, topa obrok, toplu vodu. Moram im obezbediti briket. Svi psi su čipovani, sterilisani, svake godine se vakcinišu protiv besnila, tako da im je posvećena puna pažnja i nega. A osobe koje žele da udome jednog od njih moraju da ispunjavaju određene uslove, dodaje Snežana. Jedino što tražimo od udomitelja to je da taj pas bude na neki način član porodice. Znači, ne očekujem da bude idol porodice, ali da zaista ako neko želi psa kao kućnog ljubimca, da on jednostavno se tamo osjeća dobro, da je prihvaćen, ako je bolestan da ga leče. Svi koji žele da pruže dom jednom od ovih pasa ili da pomognu putem donacija i volonterskim radom, to mogu učiniti preko Facebook stranice Dobra nada ili pozivom na broj 064 135 3233.